U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno i sveže za ovaj period godine. Posle podne i uveče sa kišom, saopšteno je iz RHMZ-a. Vetar će biti slab i umeren, zapadni i severozapadni sa jutarnjom temperaturom od 0 do 2 stepena Celzijusova. U slab prizemni mraz, najviša dnevna oko 12 stepeni. U sredu će u Srbiji biti umereno i potpuno oblačno i sveže za ovaj period godine, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom. Više padavine se očekuje u južnim predelima, dok će na severu Vojvodine biti uglavnom suvo. Posle podne i uveče prestanak padavina i razvedravanje.